I pozdrav svima ljudi, da ćemo igrati naše spin igre. Ovaj i ovaj su Srbini i rekli su da ih pozdravimo klip, pa pozdravio sam vas. Znači, tako idemo na lakše tu u klipu. Zelena i zelena. Da, lepo stoji, no. Hajmo, da vam. I ljudi, ima nešto jako važno da vam kažem. A to je, hvala vam na 80 pregleda na kanalu. Znači, 2 ili 3 dana sam imao 50, znači za 2-3 dana sam dobio po 36 prikaza, da ima 86 prikaza na kanalu, hvala svima na tome. I pravit ću specijal za 100, ali to će biti kao neka montaža PvP-a, kao neke lepe scene mog PvP-a, naprimjer na Sky PvP-u, na Zotskeru ili idu na PvP pa samo spone. Tako će biti neka verovatna montaža, ako ne, onda nešto drugo će bude isto veoma zanimljivo. Može. Sam budala je. Dobro, ajde, ja ću se vratiti kad igra počne. Vidimo se. I vratili smo se, igra je počela, malo sam zakasnio, ali nema veze. Beže odakle, to ne bi uhvatio, plavo polja. La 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 la. A to je ovako igramo. Koncerto. Ovo je fora, 3 put ista boja. Ovo je kod mene, ja neću, baš, da desiti, baš neću. Evo opet, ovo je ispala, crvena, ovdje je crvena, a ovo je zabavno, pisalo sa svi buraj, ja ću pamet, 100% ja ću pamet. IP od servera će biti u deskripciji, pa ako vi hoćete malo da idete na serveru ili nekad možda da snimate, imam vrlo lepi modeli za snimanje, na par kuda sam ovdje snimao, evo ovo snimam, ja sad ću vam to, ne znam što sam još snimao nešto vrlo lepo. Ali da, mnogo ima lepih stvari, imate i hide and seek, kao žmurtjep, imate Hunger Games, imate Survival, imate Bastions, imate sve, znači baš je lep server. Ja mislim se zove Warcraft, a bit će IP od servera u deskripciji. Idemo. Ko je usrčina? Kakav sam usrčina? Crkva dvojica. Jao, jebalica. Ajde da pobedimo da što mi spavati. Završimo epizodu. Evo vidite, piše Warcraft server. Jeste, to je taj server. Ovdje sam. Kako si tu? Zadavit ću te. Sabara. Dobro,
Dobro ljudi, to bi bilo to. Još jednom hvala na 80 subscribera i za vas ću sada skočim. Vidimo se u sledećem klipu.